Dame i gospodo, dobroveče. Dobrodošli na završno književno veče 32. književne kolonije Sićevo. Ovako odmah na početku moram da vam kažem i da se izvinim u ime organizatora književne kolonije Sićevo, jer smo imali nepredviđenu okolnost da jedan od naših gostiju nije mogao da dođe zbog nepredviđenih razloga, jednostavno zdravlje bilo na prvom mestu. Prosto, biće prilike u narednom periodu, pomerili smo nastup gospodina Rosića, ali sa nama su večeras gospodin Nikola Marković, koji je rođen 1990. godine u Kotoru i rano detinjstvo je proveo u Herceg Novom, odakle se preselio u Niš, gde i danas živi i radi u Južnim vestima kao saradnik na projektima, novinar i kolumnista. Vi ste verovatno imali prilike da uzmete primerak svog kataloga, te neću pročitati do kraja biografiju, a drugi sagovornik je gospodin Vojislav Pantić, rođen 65. u Beogradu, matematičar, džez, novinar i promoter. Diplomirao je na Matematičkom fakultetu u Beogradu, gde je od 2000. godine branio magistarsku tezu, teselacija na Torusu, zaposlen je u matematičkoj gimnaziji kao profesor matematičkih predmeta. Kada je krenuo 21. vek, tamo 2000. godine, napravljena je jedna svojevrsna studija ovde kod nas u Nišu, koja je trebala da osmisli tu neku strategiju razvoja grada i gde je u akrostihu reč Niš označavala nepresušni izvor šansi. U godinama koje su sledile zatim, razgovarajući sa dosta mojih prijatelja, negde sam, ne samo za Niš, nego generalno za ovo naše podneblje, bivšeg SFRJ onog podneblja, stekao utisak da je šansa za napredak i svašta nešto u ljudima. Večeras imamo dve ozbiljne face. I imamo knjigu Džez face. Gospodin Nikola Marković, kao značajno mlađi, se bavio hronikom grada Niša. Gospodin Vojislav Pantić se bavio ne samo hronikom grada Niša, nego hronikom džeza planete Zemlje. Reći ću vam šta je lepo Bubiša Simić rekao. Kaže, pošto Voja nije profesionalni muzičar, on može da se oslobodi i o džezu sudi van akademskih okvira. On je, međutim, slušajući ogroman broj muzičara, više nego što i kod nas čuo u svojoj karijeri, stekao osjećaj što je u dobroj meri u muzici intuicijom procenjujući vrednosti koje će odabrati da predstavi svojoj publici. Po tome me Voja podsjeća na Wilsa Canovera, legendarnog voditelja jazz Howard glasa Amerike. Ni Canover nije bio muzički obrazovan, a svojim delanjem i pravim stavovima prema džezu uspeo je da milione ljudi širom sveta uputi da slušaju i zavole ovu muziku. Ne samo džez, muziku, ne samo rock'n'roll, ne samo književnost. Od dvojice gospodina su uspeli da mnogi nas navedu da posetimo različite koncerte, različite kulturne događaje. Gospodine Vojislave Pantiću, recite nam, odakle da počnem, šta je ono što je najbolje da vas čovjek u jednoj ovakvoj situaciji, posle nekoliko dana književne kolonije, iscrpnih dana i toliko razgovora, pita? Kako mi je bilo u ovih nekoliko dana? Naprijed. To je pitanje. Super sam se proveo, očekujem još i ovih nekoliko, skoro ceo dan koliko ćemo biti još ovde. Videli smo mnogo toga zanimljivog i družili smo se. I nekako iz tih druženja izlaze ludačke inspiracije, šta sve još možeš da razmeniš sa ljudima. Posebno što niko od ovog sveta sa kojima sam bio ovih nekoliko dana nije neposredno iz džez branše, niti iz matematičke branše. A jeste da se tu nekako poklapaju neke teme i onda ti je to zanimljivo kako ljudi diskutuju na te teme, Bojan recimo iz sveta fizike. Jutros je neko pominjao Pitagoru, a ja sam onako radeći nešto jutros u neko doba, samo osluškivao kako vi pričate o Pitagori. Super, kao mi je. Vidiš ono, kao nalazi se na književnoj koloniji i neko pominje Pitagoru. Tako da, bilo je zabavno i meni je bila velika čast, u stvari, da budem u jednom ovakvom društvu sa dobitnicima
dobitnicom Ninove nagrade sa ljudima koji su pravi pisci, ja sam ipak priučeni pisac. Bože moj, znači, posle ovoliko 1000 strana, priučeni pisac Nikola, kako je tvoje stav, reaguj, kaži, molim te, po tom pitanju. Pa ne, mislim, pošto se Voja ovako poprilično skromno predstavio, jel, a mi smo danas, ne danas, nego i danas smo toliko neologizama imali, smišljali smo neke reči koje ne znamo odakle su padali, poput reči, nešto smo pričali o mitskim bićima, pa smo celu našu Viber grupu koja je nastala, pritom se malo ko od nas poznavao, nazvali htonska proba. U jednom trenutku sam danas izjavio, pričajući sa Igorom Rilom, nešto na temu, nešto je on pomenuo profesor, nego urednik emeritus, pa sam se ja zezao i rekao urednik nemeritus. Dakle, sedeti ovde sa Vojom Pantićem koji je, ako bismo imali nekakav univerzitet univerzalnog džeza, koji nije samo muzika, nego ceo sistem vrednosti i način ponašanja, onda bi definitivno Voja Pantić bio profesor nemeritus na tom univerzitetu. Zaista mi je neverovatno zadovoljstvo, pop nas je njega sa pravom, a mene sa ne baš zasluženim pravom najavio prilično pretenciozno, tako da hvala ti na najavi. A što se tiče ove priče vezane za našu koloniju koju sam imao potrebu da definišem kao, jer uvijek kad se kaže kolonija mi mislimo o nekim kolonističkim nastupima, jeli, velikih sila i tako dalje. Pa Sićevo je ta velika sila zapravo, odnosno sva priroda koju smo imali priliku da iskusimo ovih dana nas je stavila u kolonijalni položaj, tako da naša sinergija vezana ne samo za književnost, nego za sve aspekte umetnosti koje su se ovde isprepletale na Sićevačkoj koloniji, su neka vrsta, biću brutalan, neka vrsta ropstva u odnosu na tu svu lepotu i tu svu prirodu koja nudi neku neverovatnu inspiraciju. Voja će verovatno da potvrdi ovo o čemu pričam. Ali ne samo lepotu prirode. Znate, jutro sedimo, pijemo kafu, odmaramo se od sinoć, gde smo dosta zaginuli. Nismo se baš odmarali. I onda u neko doba odjednom dolazi 30 dece iz osnovne škole iz Sićeva. Oni su tu došli samo ovako i rekao, šta se sad ovde dešava? Gledam u programu ovako krišom, ono kao da li piše nešto u programu, su tu nekada... Ne, oni su došli da nas posjeti. I sedeli smo tu sa njima, Pop je recitovo i ovo Zmaja, mislim, ovako nestvarno iskustvo, 11 sati ujutru, njih 30 tu, pa su se posle njih nekoliko vratili, ne znam da se to predstavili. Da, evo mi smo opet došli, čao! Čak i to, da. A to je to što sam rekao, nepresušni izvor šansi. Da li ta šansa zaista leži negde u ljudima? Ti si se toliko džez faca razgovarao. Džez je kao taj izraz, univerzalni izraz slobode. Koliko u ovom 21. veku koji je kao negde u načelima utemeljen u slobodi, zapravo leži u nekim apsolutnim suprotnostima. Ima dve ključne reči kojima Charles Lloyd opisuje džez i meni, naravno, ako me neko... Teško je izdvojiti, ovde ima 48 džez faca, u okviru nekih 50 i nešto intervjua, zašto sam za neke od njih spojio 2 intervjua iz nekoliko različitih situacija ili 3, kao kod Lovana koga tamo vidim, ali ako bi izdvojio jednog ili dvoje, među to dvoje bi bio Charles Lloyd, zbog sve komplikovane, a na kraju jako zabavne situacije u kojoj sam se našao. A reći ću posle ti odgovoriti na pitanje. Dakle, 2004. godina, Lloydov koncert u Vijenu, u Francuskoj, i ja kao obratim se njegovom izdavaču, produkciji CM, kako to zvanično biva, ne volim da jurim ljude, da ih grebem po ramenu i da ih pitam za intervju, nego pokušam da to uradim na onaj uljudan način, kako to biva, ono, pitaš, pa ti oni jave posle nekoliko dana odgovor. Ja sam dobio odgovor, okej, Lloyd pristaje da vam da intervju, ali intervju će trajati 15 minuta. Ja kažem, pa šta ću sa 15 minuta, meni je ta televizijska emisija trajala sat vremena, treba mi pola sata. Ali dobro, možda ću uspjeti da ga zbarim na 5 minuta duže. I kao intervju će biti tad i tad, u dvorištu hotela Piramid, prelepo dvorište, oni nama, mislim, bilo leto, bilo lepo vreme, sednemo mi tamo,
I kako smo seli, pored Lojda sedne njegova supruga Dorothy Dar, inače i menadžer i svašta nešto, i biograf i filmograf, jer ona je radila o njemu i dokumentarce, sedne pored njega i sad mi to radimo kamera ovde, iza kamere moj snimatelj Darko Dokmanović i sedne i snima i sad je jasno, pa ne možemo to tako, mislim, jer ona sedi tu pored. Međutim, takvi su prosto, čudna porodica, teška porodica i ona vrlo tvrda tu. I naravno, znam ja pravila, razmišljam o tome da treba za 15 minuta da ispričamo svašta nešto i eventualno da ga prevarim za još 5. Međutim, ona sedi tu i naručuje se neko vino, to vino stane na sto, ja postavim pitanje Lojdu i on odgovara i na prvi odgovor to već traje 13. i 14. minut. Ništa od intervjua, znači ja nisam stigao do drugog pitanja. U 14. minutu gospođa Dorothy Dar, danas meni draga prijateljica, samo odlazi negde. Dakle, ona je verovatno sačekala da vidi kako će da krene razgovor, da li će postaviti nešto što je bilo normalno, da li će ovo da bude raspoložen, i odlazi negde. Vratila se posle sati nešto. I sad tako se isto ušuljala negde, ali očigledno da je slušala sa strane iza kamere da vidi kad ću ja završiti zaista sa intervjuom, jer tad smo već i završili, onda je samo se tu umešao. I još jedno sat i po smo sedeli, ali onako neformalno pričali i postali prijatelji. I sad ću da ti odgovorim na pitanje, to je sigurno bio moj najteži intervju u životu, ali sam stekao prijatelja. Posle toga imao i sreću da ga 3 puta vidim u našoj sredini i dolazio je prvo 2011. pa 14. pa 19. Znači, 11. kad je prvi put došao i rekao je Ambroziću, kaže, vidi, ja sad imam 73 godine i prvi put sam u Srbiji. Možda bi bilo malo glupo da čekaš još 73 godine, neću biti živ. Uglavnom, posle 3 godine je promovisao njegovu prvu svitu koju je napisao i onda smo ga zvali za 35. festival. I Lloyd je definisao na pitanje o džezu, šta je džez, Lloyd je došao i rekao, to je muzika slobode i čuda. I zato ti kažem, postoje 2 reči, dakle, muzika slobode i čuda. Ja nisam čuo za bolji opis džeza od toga. Louis Armstrong ima onu rečenicu koju kaže, ako pitaš šta je džez, nikad nećeš saznati. To je čuvena njegova rečenica. Jer u suštini ne treba se pita, treba se sluša. I teško je čak i definisati u današnje vreme šta je to džez. Posebno sa ovim svim novim stvarima koje su ušle u džez tokom 21. veka, i elektronika, i popularna muzika, i hip-hop, i sve, i to se nekako spaja unutar nečega što mi emotivno možemo ili ne moramo da prepoznamo. Danas sam pričao sa Igorom, Igor kaže, ja volim hard bop. Dakle, njemu verovatno nešto što ima više elektronike neće biti džez, ali opet, ja sam siguran da će biti radozno da i to čuje. I onda, ako ne možemo već da napravimo definiciju, ako to nije više samo muzika improvizacije ili samo muzika koja swinguje ili samo muzika u kojoj je truba dominantan instrument, onda je najbolje da pokušamo da izađemo iz celog tog konteksta, iz tog sveta i da je definišemo potpuno drugi način. Meni se jako to sviđa. Sloboda i čuda. Jer oslobađa, možeš zaista raditi šta god hoćeš, posebno sada, evo, prošao prvih 100 godina džeza, preživali smo prvih 100 godina, idemo u drugih 100 godina i oslobođeni smo da je definišemo kako god hoćemo, i čuda, zato što čini da se osjećamo lepo. Dakle, u tom kontekstu čuda. Čuda za muzičare koji čine čuda i čuda za nas koji se tim čudima bavimo ili radimo dok ih slušamo. Baš sam za tih 100 godina džeza hteo negde da preokrenem priču na drugu stranu gde sve nije toliko svetlucavo. Ti si kao hroničar ovog rada, znači negde se možda malo više bavio tom nekom i alternativnom kulturom. Ovde imamo prisutnog i gospodina Aleksandra Petrovića, jednog književnika iz Beograda, molim vas da vas pozdravimo, koji kaže da je sve rock'n'roll, pa i džez. Da, rekao bih da je Aca potpuno pravo vezano za to, zato što rock'n'roll isto nudi jednu slobodarsku perspektivu. A šta je to rock'n'roll?
Pa, misliš, hoćeš ono kao kliše definiciju ili sve to rock'n'roll i jazz, jel? Ne, hoću da kažem da zapravo ta kombinacija onoga što nudi jedna i druga muzika, koja kroz svoje svojstva može da u jednoj meri uključi i društvenu kritiku i, mislim, jazz znamo svi kako je nastao, iz te potrebe da se u nekoj meri od preteranog opterećenja pobegne u neke horizonte koji potpuno nisu linearni sa ovim svetom. Rock'n'roll je bio možda čak neka vrsta logične posledice u odnosu na džez, pogotovo ti početci rock'n'rolla. Na kraju, negde u beskonačnosti, rekao bih da se i džez i rock'n'roll opet seku, da zapravo više nije pitanje muzike, nego je pitanje svetonazora, da je pitanje toga da će se ti slični pogledi na društvene okolnosti sresti ponovo i da više, kao što bih rekao i da se dešava sada u odnosu na neke godine kad je bilo striktnih žanrovskih podela, sada mi liči da te kombinacije, te fuzije, to da sve može da bude džez, je zapravo neki prvi odblesak onoga što će u perspektivi da se desi, a to je da će ruku pod ruku rock'n'roll i džez i sve što preostane zapravo kao način da se dođe do slobode, srešće se u tim perspektivama, ako se već nije srao. Koliko je ta sloboda u ovom vremenu 21. veka, gde smo zaista u načelu toliko slobodni da ne znamo šta ćemo više sa tom slobodom, zapravo stvara neke nove kaveze, da ne znamo šta da radimo, kako da stvaramo, da li, ne znam, da težimo nekoj novoj improvizaciji, tehnici, da li ovom, da li onome. Kako, kao evo dvojica novinara i publicista i tako dalje, da sad, eto, da li je rock'n'roll, da li nije rock'n'roll, da li je jazz rock, da li je punk rock, da li je ovo, da li je ono. Kako će na kraju krajeva, kao 1000 strana negde da čita sa tom pažnjom čoveče ribice današnjih ljudi? Pa nije svaka sloboda zapravo dobro. Mora da se nekako... Znaš, nije čak ni blagotvorno ako imaš punu slobodu da radiš, da sviraš šta god hoćeš, bilo šta, a ako to nije lepo. Znaš, mislim da tu treba dodati element lepog, šta god to značilo. Lepo može da bude i milozvučna, lirska muzika, a može da bude lepo i da neko prži free jazz dobar način. Dakle, ali ako nemaš obzir prema tome i ako slobodu tretiraš kao mogu da sviram bilo šta i baš me briga za to šta će publika da čuje i baš me briga za to da li će da se svidi i ovoj četvorici ovde pored mene, onda su to ego tripovi i ja to ne volim. Pokušam čak i da izbegnem da gledam, da slušam koncerte ili da slušam muziku ljudi za koje mi se čini da će me zatrpati egotripovima, da će me zatrpati dokazivanjem koliko su oni fenomenalni tehničari i prosto mislim da neću naći ništa lepo u tome. Dakle, ajde da dodamo i element lepog, na ono slobode, čuda, još da dodamo i element lepog u kom god obliku pokušavali da ga definišemo ili to ne može da se definiše, verovatno. A da se vratim na Pitagoru, postoji ona priča da je zavet Pitagorejaca, koji su 5 godina ćutali i učili, bilo zlatni ključ silazi na jezik i vezuje ga. Gde je matematika u svemu tome? To mislim, ma jok, nema tu ništa od toga. Ja se obradujem ponekad kad neko od njih pomene nekoga, recimo Lloyd mi je pominjao Fibonaccija. Pa mi je pričao nešto o Fibonaccijem nizovima, pa Triša Barber izgleda se isto zanimala nešto za matematiku. Povremeno čujemo od nekoga. Imaš, recimo, Vijay Iyer je završio valjda fiziku. Još nekoliko njih koji su završili neke stvari, osim muzike, su se bavili nečim takvim. Ali to su više slučajevi nego što je to neko pravilo. Ne znam, mislim, ja ne vidim neku direktnu vezu i ne mogu da kažem da je to sad kao matematičari će sigurno slušati klasičnu muziku ili džez. Ne. Trenutno to je onako malo kuriozitet, trenutno najbolje plasiran Srbin na listi naučnika
onoj svetskoj listi naučnika, među matematičare je moj drugar sa studija Steva Stević, koji sluša jako nezgodan heavy metal. Od detinjstva, sad ima 50 i kusur godina, mislim, ali, dakle, heavy metalac, evo, kako je veze između vrlo teške funkcionalne analize kojom se on bavi i heavy metala. Ne znam, znači, ja tu ne vidim neke veze. To su samo stice okolnosti. Sad da se vratimo opet na onaj početak neprestacionizma šansi, u ljudima i tako dalje, faca, urbana faca, ovako, onako. Malo pre smo razgovarali o tome kako to sad, igrom slučaja, nas trojica živimo u velikim gradovima, kako to u maloj sredini predstaviti, ne znam, govorimo o onim sredinama ispod 5000 ljudi i tako dalje, negde se svi prepoznamo u muzici, u estetici, u ovim i onim stvarima. To je ono čemu smo mi pričali danas. Dakle, prvo, ne postoje male i velike sredine. Dobro. Trenutno, moj omiljeni festival u svetu održava se u gradiću Saalfeldenu ispod austrijskih zapadnih Alpa, gore, ispod Kapruna, ispod Lednika, i to u mestu koje ima, ja mislim, 7500 ljudi. A ne u Londonu ili Parizu, nego u mestu od 7500 ljudi. Dakle, to ti je odgovor na to pitanje. Drugo, pričali smo o emisijama koje imamo na radiju. Da, to je nastavak. Svojevremeno, kad smo mi imali emisiju Savite Jazz sa Rašom Petrovićem, pokojni čika Stevom Markićevićem, 80. godina, posebno 90. kad smo imali veći feedback slušalaca, jer smo nekoliko godina, ono najgore vreme kad su bile sankcije, kad nisu mogli da nabavljamo nove ploče, pravili jazz drugstore. I onda su se ljudi javljali da traže neku muziku. U stvari je to bio štos da preživimo jer nismo imali novitete. Nismo ni mogli da ih nabavljamo, nismo imali para da ih nabavljamo. I onda 90% ljudi koji su se javljali nisu bili iz Beograda, nego su bili Kruševac, Kraljevo, Niš, Kragujevac, Sombor, Subotica. Poneko se javi, svaki 10. se javi iz Beograda, dakle mnogo, čini mi se da se ta muzika 90. godina, a onda je to verovatno i sad tako, da se realno mnogo više slušala u unutrašnjosti Srbije, u nekim, dakle, Leskovac, Prokuplje, znači nekim sredinama koje možda kao ne bi mogao da očekuješ naprotiv, izgleda nije tako. Samo što se za njih ne čuje. Zapravo, oni nemaju prilika možda onoliko koliko imaju prilika ljudi u većim gradovima, kao su Beograd, Novi Sad, Niš, da vide nešto. Ali jednako posvećeno slušaju, izgleda čak možda i posvećeni, posebno sad dok je internet. Jer sad je svima sve dostupno. Tako da, izgleda su čak neki od njih posvećeniji, jer nemaju tu gradsku vrevu, mislim, i ne gube vreme na gluposti. Nego imaju više vremena za sebe i više vremena na kraju da se uzdižu kulturno, čitaju knjige, slušaju muziku. Čini mi se tako. To je ono što smo kao malo prerekli, najteži su zatvori kojima zidine ne vidiš. Gospodine Markoviću, kao hroničar ovog grada na Nišavi, dobar, ne znam, par decenija, prateći te najrazličitije koncerte, evo, uspeli smo da isteramo dobar deo publike. Koliko je važno, pored svega, ne biti dosadan? Mogu li jedno, pre nego što značajno mi je da se to desi u Nišu, pošto Voja, verujem da je Voja to rekao iz dobre namere, ali kad pričamo o unutrašnjosti zemlje, onda bi trebalo da znači da postoji nekakva spoljašnost, a ne bih se saglasio sa tim da je Beograd nužno spoljašnost, a sve ostalo. Razumeo sam, ne. On je počeo sa tim, kaže, da li ima muzike u malim sredinama? Ne, jasno mi je, samo taj termin unutrašnjost mi je malo kao da Prodrmala ti je unutrašnjost. Da, malo mi je pošlo iznutra, pa kao lokal patriote, morao sam da reagujem. Druga stvar koja mi je isto zanimljiva bila vezana za vaš razgovor po pitanju, jako mi se sviđa taj moment estetike koju si uveo i u slobodu i u čuda. Meni je još jedan element jako važan u celoj toj priči, a to je element bunta. I mislim da to vezuje opet, da zapravo nije bilo nikakve inovacije bez te ljudske potrebe za nekom vrstom bunta. Ne mora to da znači da sad, da se to manifestuje na ne znam kakav način. Jednostavno je važno da čovek u jednom trenutku
ima tu potrebu da neku učmalost menja. I onda bih se nadovezao na to što si me pitao, a to je pitanje dosade, odnosno kako izbeći tu priču. Verovatno je veoma važno da postoji drugačiji pogled, odnosno makar drugačiji ugao na sve ono što imamo priliku da vidimo. Evo, svi večera znamo da se na jednom drugom mestu dešavaju neke masovne skupine koje se kite izmišljenim i novim kič pristupima nacionalizmu. Nemam ništa, naravno, protiv ljubavi prema sopstvenoj zemlji, jedan sam od tih, ali na jednom drugom mestu večera se dešavaju neke stvari kojima niko odavde, verovatno, trenutno ne pripada, zato što se u istoj meri bavi i slobodom, i čudima, i estetikom, i na kraju krajeva buntom. To su nekakvi stubovi koji čine razliku u odnosu na neke učmale sredine. I to nije pitanje provincije, nije pitanje toga da li neki grad ili selo ima 3.000, 30.000 ili 3 miliona ljudi. Velike umetnosti su znale uvek da dođu iz malih, uslovno rečeno, pod znacima navoda, iz malih sredina, da to tako kažemo. Arsen je gradio u Zagrebu ogromnu karijeru, a on je iz Šibenika. Branko Miljković, kad smo već kod Slobode, koja da li će umeti da peva, kao što su Sužnji pevali o njoj, je isto došao iz te korelacije Niša i Gadžinog Kana u Beograd, tragično stradao. Ajde sad kao da se ne bavimo pojedincima, da se ne bavimo ljudima, da se bavimo idejama, jer hoću kažem da možda baš to zrno bunta, estetike, čuda i slobode klija iz mesta koja nisu više milionska, već su ljudi imali šansu da bez ego oklopa promatraju veoma važne teme za civilizaciju, za to što je suštinsko, što je iskonsko u čoveku, zbog toga što se nisu bavili, dozvolite mi da budem banalan, nisu se bavili glupostima, već su se odmah bavili esencijom. Eto, čisto bih iskoristio priliku, ja sam se doselio u Niš iz grada koji ima 20.000 stanovnika, cela Rivijera ima 70.000 stanovnika, to je u poređenju sa Nišem, znatno manja celina, ali, izvinite? Četvrt sa sirom, da. Ali je Njegoš svoje osnovno obrazovanje stekao u Herceg-Novom. A svi znamo šta je Njegoš za srpsku kulturu, za srpski jezik i tako dalje. Tako da ne bih ja podcenjivao male gradove, mala mesta, sela, Sićevo, koje je danas, meni je fantastično što si radio referencu na ove đake koji su nas danas podsjetili. Ono je cela škola, inače. Njih nije bilo više od, ne znam, 30, 40. Brojao sam, preko 30. Jel, preko 30, da. To je jedno odeljenje u gradu. Ali verujem da odatle idu veliki ljudi. To je ono, izuzetan šlagvort i upravo sam tom linijom hteo, preko 40 tih džez facije među koricama ove knjige. Da li postoji ta neka ljudska, nešto što ih sve povezuje, osim toga da je sve njih intervjuisao Voja Pančić? Šta je to što povezuje sve te velike, zaista džez face, koji su stvorili istoriju? Da sviraju lepu muziku. Da, i stvorili istoriju čuda i slobodu. Vrlo je raznorodno. Ja, vodeći se, bilo prvo jako teško napraviti izbor. Jer sam sreo preko 200 ljudi, radio intervju sa njima i, znači, onako, naravno ne možeš da staviš 200, mislim, treba da se izabere. Ali nekako mi je odluka bila da, prvo, ne budu, da kažem, najpoznatiji ljudi s kojima sam radio intervjue, da ne bude to kriterijum, da ne bude kriterijum da to budu meni najdraži, nije ni to kriterijum. Da ne bude kriterijum da to budu samo Amerikanci, ili mislim da budu dominantno Srbi, ili šta ja znam, znači, pokušao sam da se očistim od svih tih nekih trivialnih kriterijuma. Da kriterijum bude otprilike, je li džez muzika u kojoj se ljudi bave i tradicijom, i futurizmom, i
sviraju free i sviraju impresionistički, vuku malo više na klasiku i tako dalje. Znači da bude stilski, žanrovski, onako jedno mešano meso različitih fenomena u džezu. I drugo, da bude pokušaj neki da se pokriju više perioda, više generacija. Tako da sam u jednom momentu rekao, ok, naravno da to na kraju nisam ispošto je nemoguće. Baš ono, i bez veze, da uzmeš i da matematički sve to sortiraš, pa se negde izlazilo iz tih zacrtanih principa, ali mi je bilo u nekom momentu ideja, ajde kao da uzmem 5 ljudi koji su rođeni 20. godina prošlog veka, pa 5 iz 30, 5 iz 40, 5 iz 50 i tako dalje da dogovorim do 80. I to je za malo pa tako. Počinje sa Clarkom Terryjem i njih sam poređao u stvari na kraju u knjizi, bukvalno po godinama kako su rođeni, tako da prvi intervju koji je ovde u knjizi je intervju sa Clarkom Terryjem, a poslednji je sa grupom Medeski, Martin and Wood, zato što su oni kao grupa rođeni 1990. godine i onda su u tom kontekstu ovde najmlađi. Tako da to jeste na neki način, ako neko uhvati ovu knjigu i počne da je lista, od prve do zadnje stranice ako ide tim redom, mada ne mora naravno, na neki način priča priču o džezu kroz dekade od 1920. neke godine i Clark Terryjevog rođenja. On je naravno počeo da se bavi muzikom već u doba swinga, pa je najveće rezultate ostvario sa swingovim bebopom, do 1990. godine Medeski Martin Wood, koji pak vrlo liče na našeg Dejana i je u tom kontekstu bavljenja muzikom koja podrazumeva i elektroniku, i hip-hop, i dakle tu neku savremenu popularnu kulturu i komuniciraju sa novom publikom na sličan način. Eto, to, dakle, i naravno, da ne bude 20 saksofonista, iako sam možda najviše radio intervjue sa saksofonistima, nego da bude koliko toliko ujednačeno i po instrumentima koji se koriste u džezu, tako da tu ima i saksofonista, i trubača, i klavirista. Recimo, ja kao neko ko je, mislim amaterski, koji je išao u muzičku školu i svirao klavir, koji verovatno najviše sluša klaviriste u džezu, ali klavirista ovde nema najviše. Dakle, nisam išao ka toj liniji nekoj da zatrpam sad to ovima koji su mi možda najbliže, nego da to bude na neki način i priča o tome šta se sve u tom džezu koristi. Pa ima i vibrafona, ima i perkusija, ima i violine, ima svega pomalo. Ali ono što je zasigurno da u ovoj knjizi ima najviše besmrtnika. To mi negde daje samo ideju da pitam, smrt je placebo. Ajde sukobi mi to sa svom ovom besmrtnošću koja je sve prisutna u ovoj knjizi. Ne bih da se, ako možemo da se uopšte ne referišemo na roman, već samo na... Da, pošto na to sam mislio, apsolutno. Da, to je ono kao, meni je svojevremeno jedan profesor rekao kao to bi dobro bilo videti kao grafit, što to znači uopšte. A, razumeš, u smislu, to je poruka koja bi trebalo da izazove razmišljanje da smrt nije konačna. Da je kao da si uzeo neki lek koji ti je odradio neku ekstenziju osjećanja i opet postojiš u nekoj meri. Danas smo Voja i ja pričali zanimljivo, ja sam ga pitao vezano, pošto me zanimalo kakav je njegov odnos sa niškim džezom i onda smo pričali o Vasiliću, o Nenadu Vasiliću. To je juče bilo. Ili juče, ne znam, više mi se sve pomešalo, da, ali smo došli do toga da, naravno, Dejane, hvala ti što si tu i osim Ejota je rekao da je Vasilić jedan izuzetan čuvar srpskog folklora u džezu. Ne, rekao sam nešto jače i ja stvarno duboko stojim iza toga. U ovom trenutku je on najveći promoter mešanja balkanske kulture i konkretno jeste, mislim, pre svega srpske kulture, ako gledamo po muzici koju svira, unutar džez idioma u Evropi. Definitivno najveći. Ajde vidimo ovako, Bojan Zulfikar Pašić je to jako lepo rodio na prva 3 albuma, ali je napustio to. Ima tih elemenata još uvek, ali oni više nisu neposredni u njegovoj muzici. Duško Gojković više nije među nama. Neki drugi ljudi koji se bave time prosto nisu ostvarili neke značajne rezultate. Lala Kovačev nije među nama, a Stjepko Gut više ne svira. Praktično ne svira, ne govorimo o ovima koji su aktivni, znači Stjepko Gut je za sebe izabrao da živi
da uživa na Siciliji, znači sad manje više samo diriguje. Pitanje je kad ćemo mi njega čuti više, da odsvira nešto malo više od eventualno 2-3 sola na koncertu sa Big Bandom i to. Dakle, da, na novom albumu grupe, kaže pop. Dejan ima elemente folklora koji se provlače kroz njegovu muziku, ali ja nikad ne bi mogao da definišem Ejot kao band kome je na prvom mestu srpski folklor. Naravno. A Nenad Vasilić... Poentirao bih na kraju samo... A Nenad Vasilić jeste to. I on to radi na onaj najbolji mogući način, on zaista više posle onih prve njegove formativne faze gde je puno obrađivao narodnu muziku našu, pa i malo Sevdaha, on je negde 2008-2009. godine se okuražio i to je jako dobro krenulo da mu ide, da piše svoju autorsku muziku, koja je nevjerovatna, kao da su to stvarno stvari koje su iz narodnog stvaralaštva. Znači, on ume da napiše dobru temu koja je nadahnuta našim folklorom. Dakle, to je ono po čemu on meni izuzetan. I stvarno, mi nemamo trenutno takvog u svetu, ako pričamo o balkanskom džesu. Sad samo, hvala ti na ovoj celoj toj priči kao šlagvord za ono što sam hteo da kažem. Pomenuo sam Dejana, jako mi se sviđa onaj segment vezan za tamo daleko i za taj deo kao koji je ušao tu. Ne postoji, celo pitanje bi vratio, odnosno celo odgovor bi vratio na ono što me Pop pitao, a to je pitanje konačnosti. Odluke o tome da li je... Pitanje konačnosti. Pitanje je da li bi Nenad Vasilić imao to da nije bilo celog kontinuiteta, to sam hteo da kažem. Znači, ti nisi bio sa nama. Bili smo kod jednog proizvođača vina u Sićevu i probali različita vina i onda smo popili tamjaniku kao vino i onda sam ja nekad rekao kako je mene deda učio dok smo brali nekad grožđe, u pesmu berem grožđe, biram tamjaniku. I onda me je Dane, koji je, eto ajmo i reklamu jednu za njega, iz Sićeva pitao kao, kad si čuo za tu pesmu, rekao, čuo sam je od dede, onda on rekao, jel ima neku informaciju, misleći verovatno da mi kao iz medije, ne znam... Zato što i on kao... Jer je i njega učio deda tu pesmu. I kao, odakle to ide? I sad je pitanje da li je ta pesma neka, kažem, uslovno rečeno, novokomponovana stvar ili je narodna pesma koja je preživela stotine godina, ali cela moja suština jeste u tome da svih tih folklornih elemenata i u muzici, i u bilo kojoj drugoj umetnosti, verovatno ne bi bilo da je bilo ko od nas sebe smatrao jednom ograničenom celinom koja traje od rođenja do smrti. Nego smo mi svi verovatno nasleđe onoga što je bio taj moj pokojni deda i svi oni prethodnici njegovi i ta muzika i to što čuva Vasilić u stvari nije samo Vaskitova priča, to je priča koja je na ovom hronotopu, u ovo vreme, na ovom mestu, jedan kontinuitet koji je verovatno negde njemu ili Ejotu ili bilo kome u jednom trenutku, taj balkanski moment koji se javlja tu, verovatno ušao zbog toga što... Oni su rodili sa tim, bili okruženi sa tim. Tako je, i to govori o tome da konačnosti verovatno nema, jer kad nas ne bude bilo, bit će nečega što je temelj našeg postojanja i što je vrednije od nas u smislu što će da bude naš trag u toj beskrajnoj kompoziciji, u tim improvizacijama koje traju od vajkada do kraja civilizacije. Pa i ako nas bude zamenila, pošto je okosnica ove priče bila nekakva veštačka inteligencija, verovatno će njima, pričamo distopično, ostati neki taktovi, nekih 7/8 ovog ovde područja. To je ono što sam hteo da negde čime da zaključim razgovor. Da li to bekstvo stvaralaštvo, zapisivanje, prepoznavanje različitih važnih ljudi koje susrećemo u životu i biti hroničar jednog vremena, predstavlja neku vrstu eskapizma? Da li ste, znači, to svesno odabrali da bi negde sebe zaštitili od sadašnjosti ili je to neka vaša poruka koju ostavljate za budućnost?
Dok su Voja smisli, mogu ja prvi. Izvolite. Zaključio bih. Sećam se uvek Tina Ujevića, one njegove pobratimstvo lica u svemiru, gde on kaže, ne boj se, nisi sam, ima i drugih nego ti koji negde daleko žive tvojim životom. I to je meni fantastičan stih. Taj moment, taj čovjek je bežao u eskapizam, kao i verovatno svaki stvaralac. Bežao je od ovog sveta, da bi se sa njim sreo negde. Mi svi, ja verujem da svako od nas ima potrebu da se makne od ljudi u jednom trenutku, da se makne od svih ovih dnevno-političkih tema kojima smo bombardovani. Na kraju, nema ni umetnosti, nema ni našeg opštenja bez nekakvog, makar mikropriznanja drugih ljudi koji dele naše sudbine, u kojima možemo da se identifikujemo i koji mogu da se identifikuju sa nama. Ono što mi je isto bilo zanimljivo jeste Lazar Džamić je izjavio, ne znam da li je to njegovo, ja sam to vrlo sebično prisvojio, da je čovek 80% voda, a 20% fikcija. I nikog od nas ovde verovatno ne bi bilo da ne živi priča o svima nama. Da ne postoji nekog ko će sutra da ispriča priču o tome ko je bio Dalibor Popović ili Voja Pantić ili bilo ko od vas i na kraju krajeva ja. Suštinski, nije samo stvaralaštvo bežanje u neki iracionalni svet gde bismo kao našli svoju oazu mira i tako dalje. Mislim da su to poruke za večnost. Kogod šta uradio, nebitno da li neko napisao, da li neko dobio Nobelovu nagradu za svoju književnost ili je zabeležio tamo negde skromno nekih par svojih misli, krijući ih od svih drugih zato što ga je sramota od publiciteta ili bilo čega. Bilo ko ima potrebu da nas na takav način razume sebe, svoje postojanje na planeti, u večnosti i tako dalje, već je uradio veliku stvar. Jer mi smo kreatori društva, kreatori naših života, kreatori večnosti na kraju kraja. Izvini, Bože, što sam ti uzeo kao... Ne, teško mi je bilo da mu sročim. Ja ću dati dva lična primjera koja nisu vezana za ovo, jedan od tih primjera je vezan za period one prve godine korone, a drugi je vezan za moje svakonedeljno iskustvo. Dakle, to bežanje, ja imam svakog utorka na sredu, kada pišem novi tekst za kulturni dodatak politike. Ja se savršeno isključim iz svega. Hvala Bogu, ove godine u školi ne radimo sredom ujutro, tako da mogu da vežem, da počnem negde utorak. Ja sam užasno spor. I to ima veze sa onim što je Đorđe pričao pre neki dan, kao neko ko nije profesionalni pisac. Onda želim da, onda prvo nemam tu rutinu pisanja na hronometar, nikome ništa ne tera, dakle, niko ništa ne naređuje šta moram da radim za svoj groš, iz svog ličnog bežanja u nešto, i lepo mi je 2 dana da sedim i da kuckam, do negde ono kao srede u 8 ili 9 uveče, kada moja urednica dobije tekst za sledeći broj politike. To je jedno bežanje. Drugo bežanje, u onoj strahoti koju smo imali prvih nekoliko nedelja lockdowna, jeza, znači ono gde ne znaš šta se dešava, gde ne znaš kolika je ta epidemija, gde naslučuješ da to može bude stvarno jezivo, na kraju ispalo kako je ispalo, gde ne možeš da izađeš na ulicu posle 5 ili ne znam šta, ja sam imao 10. februara te godine, znači mesec dana prego što je sve počeo, sastanak u Domu omladine sa direktorom tadašnjim Doma omladine, koji mi je naredio da do 1. septembra hoće da vidi monografiju Beogradskog jazz festivala, koju sam ja počeo da pišem 2008. Dakle, u tom trenutku je to već 12 godina i ja stvarno nalazim izgovore stalno, ma kao imam važnija posla, pa kao od 5 do 5 godina, onako kako idu razni jubileji, ja napišem 2, pa onda ostane još 3, pa još 3, pa još 3, nikako da se završi. Ovo je rekao mora da bude 1. septembra ili neće bude nikad više. Dakle, ultimativno. Ja sam tako jedno 2,5 meseca, 3 proveo po dan i noć, ono kao sedim i pišem i punim, na kraju ispade ta knjiga onako ogromna, znaš, 400 strana, veliki format, tvrd povez, ima tu teksta da se čita, ima na kraju i malo i fotografije, divni Laslo Dorman
naš fotograf koji je otišao, kad je počeo rat 1991. godine, on iz protesta otišao iz Jugoslavije, otišao živio u nekom selu blizu Budimpešte, ja sam Čika Lasla zvao i pitao ga, Čika Lasla, možete da nam pošaljete 3-4 fotke od 71. do 90. Kaže, meni je čast da vam pošaljem fotke, on poslao, samo sa prvog koncerta Duke Ellingtona je poslao 40 fotografija. A ja nisam vizuelac, ja kažem, kao, šta ću ja da izaberem, meni treba jedna. Kažem, Čika Laslo, ovako nikde nećemo doći. Ne mogu ja to da biram, vi birajte. Evo, mogu mu nešto manje da vam pošaljem Milesa, 35. I Laslo Dorman je spasio tu monografiju u smislu, znači, jer mi danas reči, to jeste problem sa muzikom, ne može da stane u znači, ne može da opišeš rečima dobro ono što mi osjećamo dok slušamo rock'n'rollu, džez, bilo šta, teško da može da se opiše. Ali još kad imaš i sliku neku sa strane i kad vidiš, to je meni bilo jako stalo da svaka slika u toj monografiji bude sa događaja, ne neke njihove public photos, nego slike sa događaja, a Laslo umetnik. Te crno-bele fotografije njegove mogu da se porede sa Davidom Redfernom, sa ovim Bardovim, sa najvećim Bardovima svetske fotografije. I hvala Bogu, od 71. do 90. praktično, na kraju od onoga 3 fotke po edici, ispalo da on ima 210 fotografija u monografiji. I to su čarobne fotke, stvarno. I hoću ti kažem, da se vratim na ovo, to stvarno jeste bio eskapizam. Od svega, pusti, mislim, koja se dešava korona, dešava se, koliko je, mislim, koje su cifre danas, nisu meni cifre, koliko ja danas karaktera sam napisao od ujutru do uveče, ok, nisam mnogo, aj sutra ću malo više. I onda ostanem, dešalo mi se da do 4-5 sati ja sedim kucam ujutro. Da sedim kucam, onda ajde kao sad ću malo dremlju, nisu radile škole, nije radilo ništa. Tako da, eto, na kraju sam ipak 1. septembra, odnosno 31. augusta u ponoć poslao kompletan tekst u Dom omladine i to se odštampalo i tako, mislim. Istorija je nastavila dalje da se stvara. A ako kažemo, rekli smo šta nismo hteli reći, ako ćutimo, nismo ništa rekli, ali smo mnogo toga prećutali. Dame i gospodo, da li neko od vas ima kakvo pitanje za moje večerašnje sagovornike? Izvolite, gospodin Dušan. Ja imam pitanje za, naravno, Vojislava Pantića. Zahvaljujem na fantastičnom izlaganju i na fantastičnim rečima o intervjuima koje ste održali. Moje pitanje je vezano za stvar koju ste pomenuli upravo sada na kraju, a to je Beogradski jazz festival. Budući da ste direktor Beogradskog jazz festivala. Da, umetnički, zapravo. To je najbolja moguća uloga koju neko može imati u organizaciji. Kao što znamo, kao što i Pop, naravno, zna, budući da nije ovo Branislava Dejanovića koji obavlja fantastičnu ulogu ovde u Nišvilu. Moje pitanje je vezano za vaš utisak o tome koji meri je Beogradski jazz festival uticao na beogradsku, ali i srpsku jazz scenu u poslednjih par decenija i takođe u kojoj meri je zapravo uticao na jazz publiku. Šta je sa mlađim generacijama? Da li su one došle do džeza preko Beogradskog jazz festivala? Evo, ja mogu prosto kao jedan mini dodatak toj priče da pomenem da je svakako Niš odigrao tu ulogu u Nišu kada je reč o jazz publici. Bez obzira na široku koncepciju festivala, mi primećujemo taj uticaj ovde. Kakva je situacija sa Beogradskim jazz festivalom? Ovako, prvo, hvala vam pitanje. 71. godine, kada je festival nastao, siguran sam da je, dakle, mislim, to je bilo vreme kada nije bilo ni tih ploča, kada ti nisi mogao da nađeš ploču Orneta Colemana u gradu, ili Milesa, mogo se nađeš Ellingtona, mogo se nađeš možda nekog Monka, ali, znači, nije bilo kvalitetne distribucije inostrane muzike kod nas. Ja sam siguran da su ljudi koji su 71. 2. 3. godine posjećivali prve Newporte, učili kroz to što im je festival davao kroz referentan program. Kakav Sonny Rollinsa, mislim da je prvi album Sonny Rollinsa koji je izdat kod nas bio negde 78. 9. godine, a on je već 74. bio tamo. Znači, to je to neko vreme. Što se tiče ovog novog vremena o kome sam lično bio i svedok i učestvovao u nekom uslovno rečeno prevratu koji se desio 2005. godine, moram ti reći da je bilo
ozbiljno problematičan. Mi smo rešili 2005. godine da idemo sa sloganom tradicija i futurizam i da onda pod tim sloganom kažemo ljudima džez se promenio. Džez nije više džez koji je bio 90. godine, to prvo više nije američka muzika, nego je dominantna evropska muzika. Da nije tako, džez bi odavno prestao da postoji, jer bi zatvorio svoj krug unutar toga što se napravilo 55. godine. I dakle, zahvaljujući Evropljanima, džez je produžio svoj život i verovatno za sva vremena. Dakle, odmah u startu smo rekli, nećemo da dovodimo samo Amerikance i Srbe i ono što nam daju besplatno sa istoka, nego ćemo da idemo po Evropi i da tražimo šta je to interesantno iz Švedske, iz Holandije, Francuske, Španije, Portugala, ovo. To je prva stvar. Druga stvar, da ponudimo ono što su novi trendovi u džezu, znači jednog Esbjorna Svensona, znači i ECM-ovsku produkciju, to je sve drugačije od mainstreama. I mogu ti reći da ta prva godina, čak još više druga, bila vrlo problematična. Mi smo imali tekst u Ninu u kom sam ja u tom trenutku čak i sarađivao za Nin povremeno, od izvesnog kritičara koji je drvlje i kamenje na festival da treba praviti, kako je on to napisao, kaže da treba da se osnuje društvo za zaštitu džeza od Dragana Abrzića i Voje Pantića. Jer kao dovodimo Davea Douglasa koji svira muziku za sahrane. U tom trenutku najvažniji trubač u savremenom američkom džezu. I sad, to je ozbiljna stvar bila. Jer ako gledamo, moglo je stvarno da se desi da neko dođe da kaže aha, ovo nije to, ajde mi sve njih to, pa da mi vratimo muziku iz 45. Tako da je jezivo teško bilo prve 2 godine, ali smo bili tvrdoglavi da isteramo na to i prosek publike bio odmah u startu veoma mlada publika. Mi danas imamo prosek između 30-35 godina, ja se na to jako ponosim. Znači, studenti i nešto stariji, to je naš prosek, i nama ovi kritičari kad dolaze iz sveta, Thomas Conrad, pokojni Bob Weir, Tim Dickinson, oni su, prvi put kad su dolazili u Beograd, svi bili, posle toga su nastavili da dolaze iz godine u godinu, a svi bili fascinirani, posebno Conrad kaže, ja kao u Americi, nama je prosek godina 55-60, a kod vas 35. To je za njih fenomenalno. I u stvari, mislim da smo na taj način, a nismo se dodvoravali time da smo nudili toj deci komercijalnu muziku, nego smo nudili muziku koja možda njihovom nekom estetskom shvatanju muzičke kulture može da prija, znaš, oni došli iz sveta rock'n'rolla, treba im nešto dati. I onda je sad lako. Sad to više nije teško. Mislim, ja sad verujem da polovina publike ni ne pogleda unapred šta je čeka, nego da nam nekako veruje da će to biti u skladu sa onim što su oni navikli da... Ali nije bilo lako. 2005. 6. 7. godine nije bilo lako, jer postojala u stvari čitava jedna generacija ljudi koja je očekivala da će to sada bude, da ćemo mi da izvodimo Duke Ellingtona iz groba. Mislim, ili Dizija, mislim, ili nekoga. I mi poštujemo to. Znači, dakle, u ovih 20 godina bio je i Likonic, bio je i Benny Golson, bio je i, mislim, dobro, Lloyd svira ipak nešto malo savremenije stvari, ali kažem, bili su neki ljudi iz tog vremena, bio je John Fedis. Znači, ali nam je jako stalo da u stvari ponudimo ono što je današnji, što je danas bitno u svetskom i evropskom džezu i da zapravo to ipak gledamo više unapred nego unazad. Hvala gospodinu Dušanu Milenkoviću na baš inspirativnom pitanju, koji mi daje ono, koliko je tebi teško, Vojo, bilo pre, 10 godina, kad si posjećivao, neki od svetskih festivala, i kad te pitaju kao, šta je tamo sa tom scenom u Srbiji, džez, šta je, kako se dešava? Ovo je moje omiljeno pitanje. Hvala ti. Verujte mi, pre 20 godina kad mi je neko pitao, a to je bilo, 2000, 2001, 2, 3 godina sam stvarno išao po 2 meseca na festival, sad više ne idem, mator sam. Ali tad je bilo krene 1. jula, pa sve dok ne počne škola 1. septembra, ja gledam kako da se negde smestim. I naravno da su pitali kako je srpska džez scena, ja samo da me to ne pitaju. Pričamo o 2001, 2, 3, 4 godine, kažem, samo nemojte to da me pitaju, ne znam šta da kažem.
Mi smo 2005-2006. godine imali situaciju kad izađe 2 ploče džeza u Srbiji. U godišnje, mi urlamo od sreće. Prvi naš, sad malo anegdotalno, prvi naš festival 2005. godine smo rekli ovako, na svakom festivalu ćemo predstaviti sva izdanja srpskih džezera koja su izašla u tih godinu dana. Jer ih izlazilo po 1-2. I onda, znaš, ono kao, da je možda da je malo više, sva izdanja. 2006. godine izašao valjda 2. Izašao je Vasilij, na primjer, Jovan Ljoković. Na primjer. 2007. opet tako, 2-3. A znate koliko je izašlo prošle godine? 50. 27, za ono za što ja znam, a verovatno da je preko 30, jer sigurno ima nečega, ono, što nije došlo do mene, govorim samo o zvaničnim izdanjima, bilo digitalno, bilo fizička izdanja, bilo Bandcamp, nije važno. Onda ste vi prikazali sve u politici, ja sam pročitao sve to. Jedne godine, znači to je bilo predno 2-3 godine, kad je krenulo da izlazi, ja kažem, čekajte ljudi, i onda, sad ono kao neki se naljute, ono kao čekaju 4 meseca, ali u stvari zato što ja ne mogu da stignem. Sve to napišem. I sad sam ponosan. Sad je to tako, sad jedva čeka da me neko pita. Jedva čeka da me neko pita, ja počnem i onda udavim čoveka, znači, jer šta se zapravo desilo? Desilo se nekoliko stvari. Prvo, rodila se jedna, znači, generacija koja je otišla 90. godina studira negde po svetu i ranih 2000-ih, dobar deo njih se vratio nazad. I onda su tu bili među nama da kreiraju svoju scenu sa onim što su naučili u tim školama. Neki na Berkeleyu, ne mislim da je Berkeley najbolja škola na koju su otišli, ali i Graz, i Rotterdam, i Barcelona, znači ti neki punktovi negde po Evropi, možda čak i bolji nego Oslo, gde je Rasko Obradović. Dakle, dosta njih se vratilo, veliki broj se vratio, to je prvo. Drugo, nisu bili opterećeni uzorima iz 45. Više. U nekom momentu se desilo konačno da više ne budu opterećeni time da sviraju kao Bebop 55. godine, nego da gledaju malo šta se to dešava okolo. Dejan je pravi primer. Dakle, eto, to koincidira, evo ti napravljen 2008. godine, to koincidira sa tim što ja volim da zovem novi srpski jazz talas, znači sa tim bumom koji je počeo prvo 5, pa 7, pa 10, pa 15, pa 25 izdanja i sve različito. Ovi su malo više na elektroniku, ovi malo više na folklor, ovi free, ovi treći ECM, ovi četvrti nešto malo klasike. I to je, znači, jedna stvar. Druga stvar su škole. Znači, posle onog Stankovića koji je osnovan na srednjoškolskom nivou 93. godine, krenuo Isidor Bajić u Novom Sadu, pa je krenuo Vršac, pa je krenulo dole, ja mislim, Kraljevo, znači, polako, Leskovac, znači, oko jedno 5-6 srednjih škola i sad konačno i akademija, 2012. I sad, to je dobra stvar, to je isto bio rizik da na akademiji, a nemojte me terati puno da pričamo, postoje ogroman rizik da će zaposliti u stvari ove matorce, da ih uče ono kako se sviralo 45. Međutim, nekako se slučajno desilo da se zaposle Luka Ignjatović za saks, Drama za bubnjeve, Mila Nikolić za bas, znači top savremene, Sava Miletić za klavir, top savremene figure po svim pozicijama. I sad vi imate u stvari društvo koje ovi naši studenti uče od onih koji su najavangardniji u Novom srpskom jazz talasu. I na pravi način ima da nauče. I sad tu već počinju da se javljaju novi bendovi od tih mladih. Evo ga ovaj Viktor Tumbas, pevač, on je sad završio akademiju, valjda prošle godine, on će ove godine snimio već album, pa će taj album da izađe sledeće godine. I tako, znači sada već imamo tu novu generaciju prvih školovanih kod nas. Ali je dobro da mogu da budu školovani kod nas, mislim da to nije trash škola, nego da je škola koja stvarno ima dobre profesore, koji su sa dobrim stavom o muzici i sad je meni to, ja sam najponosniji na svetu. Mislim, Pop zna, a pričao sam i pre neki dan kad smo imali to prvo, moja sledeća knjiga će biti samo o srpskom džezu. Ja pre 5 godina to nisam smeo napišem. A sad, ne da smem, nego jedva čekam. Jer u stvari imate o čemu da pišete i mnogo lepo i raznovrsno. I konačno počinu da nas prepoznaju po Evropi. Pa su krenuli da zovu ove, dobro, Dejan je opet povukao šnjur, mislim još neki ono kao tu, Jasna Jovićević, Fišinoel isto putuje, sad su počeli da putuju, da nastupaju po ozbiljnim festivalima, pa su počele recenzije po ozbiljnim novinama, pa sad još samo čekamo, još se nije Jazz Ahead usudio da zove
srpski bend u Showcase, ajde, valjda će i to. Nešto smo pričali pre nekoliko dana da je krajnje vreme. Imaćemo prvi put možda štand na Jazz Aheadu sledeće godine, kao Srbija. Nešto se, sad je počelo da se dešava. Znači, ako treba da biram, stvarno nije fraza. Ovo je najviši trenutak srpskog džeza za ovih od 1926. godine, kad je Milan Pavlović, mi to vodimo kao prvi dan džeza u Srbiji, kad je Milan Pavlović iz Pariza donao saksofon. To se smatra kao dan kada se prvi put začuo džez, ovo je kao znao da svira u maniru Johnny Hodgkinsa. Znači, od 1926. na ovamo nikad nismo bili na boljem trenutku, a liči da će da ide samo napred, mislim, da neće biti sad na dole, da to nije trenutni fenomen, nego da zapravo ima gde da ode. Eto. Da, evo, pomenuli ste Jazz Ahead, samo ako mogu da se nadovežem na to, imali smo tu sreću da preko Niškog jazz festivala nekoliko godina za redom predstavljamo zapravo ne samo Niš, nego i srpsku jazz scenu. Ja sam imao tu privilegiju da jedne godine, zapravo tokom pandemijske godine predstavljam Niškog festivala na Jazz Aheadu. Čini mi se da je Dejan takođe jedne godine predstavljao Jazz Ahead. Ja mislim, možda i 2-3 puta. U svojstvu Niša. Više. Tako da, eto, radimo na tome da promovišemo ovo. To je sad konačno, dakle, nešto gde, znaš što je bitno? Nije bitno samo da budemo tamo prisutni kao zastavica Srbije, nego da imamo šta da ponudimo. Sad konačno imamo. To je ono što je različito. Pre 15 godina nismo imali, kažem ti, ja sam bežao. Samo da mi niko ništa to ne pita šta ću da lažem, neću da pljujem, mislim, ovo naravno, ali ne mogu ni da lažem, mislim, znači ono kao bolje, ja se sklonim. Sad je lakše. I sad, ajde, pitaj me, ono kao pričamo. Sad misle da lažeš, da si preter. U zlatnom dobu džeza, prosto negde za kraj želim i Nikolu da pitam koje je to pitanje kojem ti se neobično raduješ. Da mi... Damjaniku. Ne, meni je fenomenalno, meni je jako važno da postoje ljudi kao što si ti, zato što ti imaš razumevanje za mladost, za inovaciju i to je to. Skoro sam čuo rečenicu da nema ništa starije od Novog talasa. Pa lepo je to rekao, ko je kao, na pitanje kao šta misli kao o tom Novom talasu, to je jedan veoma stari talas. Stari talas, da. Tako da, na to sam mislio, da. Tako da, suštinski, mnogo je važno da postoji takav čovek koji, ja znam i da si profesor i znam da radiš sa mladima i mislim da je to glavno pitanje, da vidimo kako da neku poruku prenesemo dalje, a činjenica da sad imamo čime pred svet je veoma važna činjenica za sve nas. Ne treba nama niko da kaže vi ste svet, mi znamo da smo svet. Upravo sa ovim želim da završimo. Mi jesmo svet. Hvala vam što ste bili deo sveta 32. književne kolonije Sićevo. Kao predsednik društva književnika i književnih prevodilaca Niša, imam čast da vam kažem da će već od ponedeljka ova knjiga biti u knjižari Nestor Žučni, online knjižari društva književnika i književnih prevodilaca Niša prisutna. Moći ćete da je poručite po veoma popularnoj ceni, a po još popularnijoj ceni ćete moći da je kupite već večeras. Hvala vam što ste bili deo 32. kolonije. Žao mi je što smo najavili gospodina Rosića, koji je iz zaista zdravstvenih razloga i opravdano odsutan večeras. Hvala, gospodine. Hvala vama. Zaista izuzetno druženje, izuzetna prilika za kvalitetan razgovor. Želim vam puno sreće i vidimo se narednih godina. Hvala. Anđelka Govedarović peva Damjaniku, tako da to ipak nije stara pesma. Nema veze, ali ima neki... Ne samo ona. Piše da je starogradska.